I ovoga puta Bradić se osvrnuo na protest boraca od 10. januara kada su pokušali da blokiraju železnički saobraćaj na stanici u Valjevu, naglašavajući kako su protiv njega i nekolicine njegovih kolega podnete krivične prijave, ali da su borci nadležnom sudu podneli kontra prijave protiv, kako su rekli, najodgovornijih u policijskoj upravi Valjevo, a pre svega načelnika Predraga Đajića, zbog navodne upotrebe prekomerne sile od strane valjevskih policajaca koji su obezbeđivali skup. Uz to, Ljubomir Bradić je danas novinarima na uvid dao kopije presuda u korist boraca koje su doneli sudovi u Beogradu i Leskovcu, istovremeno optužujući ovdašnje sudije da ne rade svoj posao kako treba i upitao se da li neko zbog toga treba da ide u zatvor. Borci nisu zadovoljni ni ministrom Dačićem, ni policijom, ni sudovima i pominju da sadašnja vlast u Srbiji neće dugo. Niko ne sme da zabrani mirno okupljanje građana. Kakav je to način da vama neko kaže možete samo ovdje? Ma ja idem gde ja hoću. Ovo je moja zemlja. Ja znam šta ne smem da blokiram, a šta smem da blokiram. Neće oni moći da zaustave ovaj gnev naroda. Oni su ovu državu doveli do propasti. Ovde nema grava politike što ja pričam. Tokom današnjeg obraćanja novinarima Ljubomir Bradić je zapretio da će borcima koji ne budu dolazili na zakazane proteste biti uskraćena svaka pomoć udruženja, naglasivši pritom da je zbog toga već sada sa spiska izbrisano 37 lica. Nije bilo reči o radikalizaciji protesta, ali je danas najavljeno da će se tokom narednog vikenda širom Srbije organizovati 20 okupljanja članova udruženja boraca i njihovih porodica.